Pozdrav dragi narode, evo nas u novoj epizodi, krećemo u setvu kukuruza. Danas Kukuruzić na tapetu, aj samo ti skreni. Vreme je da se, nešto će biti silažno, nešto ovako, uglavnom vreme je da se kukuruz poseje. Šta ćemo mi, Andro? Šta ćemo mi za kredit, imaš kakvu ideju? Pa. Da malo krenemo, već to malo da bude... Šta je ovo? Kaka je ovo? 2,5 miliona digo, kupio one njive što smo pričali. I to je to, a vinograd sačekao da zaradi. Vidi Davida, alo? Radi nešto, nemoj se zajebavati, druže. Radim jas. Pa ne bi rekao da radiš. A vinograd sačekao da kupimo i to je to. Ništa, vinograd nek čeka, šta mu možemo, ne možemo... Jel, 500.000 da strovalimo sad, nešto nisam baš u... tome. Kako, ne znam kako se vi slažete, ali... Neka, nek čeka vinograd, malo... Da vidite, beše full on ili Ani? Ani, a? Ani. Da počnemo polako s kukuruzom. Jedna će da ostane, neće da ga tovari. Pa sad ću. Ili ispred ga portovare. Samo da vidim, pa ne, sad ću da vidim da li će teti i nju. Neće. Krećemo laganice sa setom kukuruza. Vreme je da se kukuruz useje. Uskoro ti stiže seme. Dobro, imam za sad, taman ćeš mi ti doterati i bit će to dobro sve. Kako da pođe kresi? Tako da što se toga tiče, ja bi digao 2,5 miliona sada, odmah kupio njive i... Ajde, to nam je produktivnost, znaš, to nam je lova, brate. Sad, gledaj, milion da stučemo kredite za vinograd, ništa nećemo dobiti. Mislim, dobit ćemo vinograd koji je opet jednom godišnji, od kog mi nešto baš para, nešto mnogo nećemo imati. Imaćemo kroz vreme, ali dok nam se vrati, mnogo je, a kroz njive pre možemo vratiti. Tako da, sad kad ti doteram seme, dići ću lepo 2,5 miliona, ti onda kupi njive koje misliš da treba. I to je to. Okej. Jer imamo životinje, imamo svega. Sve to nek ide svojim tokom. Životinje se razmnožavaju vremeno, mi smo tek druga godina. Tako da, polako. Pusti tebe, Davide, malo da odmatiš, znaš. Gde ste vi, na kojem ste vi njivi? 16. Vi ste dole ko šopa. Da tu ide kukuruz, da si lažu. Ako nam ove godine ušte bude trebala si lažu, imamo je kako hoćeš. Al' trebali bi da radimo svežu si lažu, znaš. Pa da. A ovo višak, ne znam da li ubale pa da se prodaje ili nešto tako. Pa u principu mi smo se sad snabdjeli i sa hajom, i sa stravom, i sa svim. Tako da mi lagano možemo da prodajemo sve od ove godine. Otud i ta inicijativa za tolikim kreditom i za tim njivom, ne misli narod da nešto čitujemo ili nešto. Mislim, već imamo dosta stvari za prodaju. Ima tu meso koje se radi, ima tu dosta proizvodnje bašta koja radi. Krave koje su počele polako da daju mleko. Tako da ima tu dosta stvari. Hoćeš ti imati da odeš do vrha ili? Ma imat ću sam ti doćiraj. Ne znam gdje je ulaz na tu tablu, pretpostavljam da je dolje strane. Uzajaba se, od donje strane. Odmah poslije ovog šopa. Odmah poslije šopa leva, znači možeš to okrneš. Ja se vrneš. Možeš tu, da, gledaj. Ja ovdje. Nema ovdje prilaz, neće razim trebu. Kako ide taj fenđe, David? Ide vrpički. A to je moj fenđica, druže, nemoj da tu... Tamo nema kočnica, tamo je
Ne treba, ne treba. Kad vozi majstor, on njemu ne treba kočnica. Jel? Da ti kad... Evo, usraću se u sobstvenoj stolici. Go, vidiš što je upalio svetlo, gasite rasvetlo. Alo? Da vidim što. U šta gledaš, bog te jebo, upalio sva svetla, gledaj ga. Pa vidiš da je senke su ovdje, ima sve... Ma kakve senke, nema to ništa. Punca, nema ništa. Ništa, okej, pristajem na 2,5 miliona, nije malo para, već smo dužni Boga Oca, ali to će nam samo... Daj gas to svetlo, šta ti je, Boga jeba? Gdje ćeš da se parkiram ovdje, a? Tu, baš tu, tu, tu. Standera, Davide, stani, stani, stani. Koči, malo kad bi zakočilo. Da opalimo jednu sličku. Možda dvije. Čekaj malo da odem je naprijed, stani. E, tako. E, to je to, možemo dalje. I šta ću ti ovdje ostaviti ovako Džođu i prikolicu? I... Ostaje, ostaje, Ružimiro. Tere dalje ti. Super ovo ideje. Ali da vam kažem, ne bi taj kukuruz bio tako dobar da ga ja nisam sejao, razumeš? Usreću se. Sad bi sudjelje rekao, jaaaj, odmah bi. Odmah bi rekao, jaaaj, čuj ga, ej. Sačuvaj Bože, druže. Zvanično 2 miliona i 504.000 na račun. Možeš da kupiš njive. Mi smo ukupno u dugu 5 miliona. To je to. Slobodno kupi njive. Ajde ćemo, koje ćemo? Da ja provarim da li imamo leasingovanih vozila. Da, imamo prikolicu koju ću ja sad kupiti. Imamo front loader koji ću ja sad kupiti. To je to. Više nemamo ništa kupljeno, možda se zadužuješ. Ne ide nam leasing, samo porez nam ide. Ti kreni da kupuješ njive slobodno. Stani, kupuj. Evo sad ću. I idemo dalje. Jebi ga. To mi je bilo bitno. Dobro, idemo dalje. Ništa, šta kupujemo? Koje njive ovo šta kupujemo, brate? Pa šta znam, ja 28? Sam gledao... Ne, ja 4. Sam razmišljao za po 4. Kaži. Da uzmeš gore 23. A koje njive gledamo? Gledamo li ove prve brojeve ili ove druge brojeve? A ove kad nije X. Kad nije u X. Da. Kad nije u Farmlandu. Nego samo obično. Ja bi uzao 23. Odnosno 27. Dobro. 42 i 43. Odnosno 27 i 28. Te dve tu, a? Da, ove gore.
I 23. I desetku. Desetku, da. Odnosno osmicu. Eto, to bi bilo to. To je to. Ništa više. Okej. Tu smo, gdje smo, šta smo, ni za to nismo. Nek nam je Bogu pomoći. Dobro, dužni smo ko Grčka, ali to je dobro. Maj, što smo duže, evo što, bak ima sad radimo, tek sad ima da radimo. Neće biti smisla bez Davida. A? Možemo da, naravno. Sad nam tek David treba. A što, koje ove imamo uopšte gore, u sve? Šta ima gore ili? Ne znam, to će ostaviti Marković da proveri. A šta, vi kupovali njive na slepo, jel? Niste išli gledati šta ima na njivi? Mi smo kupovali njive shodno veličini i shodno nameni. A to šta na njima ima, to baš nešto nismo zainteresirani. Bre, gdje se smanjuje bre širina bre ovoga? Ctrl z. Stavim bre na 20-18 metara. Jel je Markoviću? Kada je to more? Rasipač na 18 metara, jel? Rasipač... Za suncokret onaj, na 18. Da. Da, da. Dobro, dobro. Jesi ti stavio... To je to. Samo idi između redova, nemoj životiti da gaziš. Ne, ne, pa između gledaj. Davide, šta pevaš ti? Ništa ne pevam. Ma kako ne pevaš, bre? Njaučeš mi tuda. Ne, samo što sam odpričao. E, dobro. Markoviću, da, grmi kod mene ljudski. Molim? Grmi kod tebe. Molim? Jel grmi? Ja što? Ljudi kod mene grmi ljudski. Kod Davide je to protutnilo danas popodne, to kod njega bilo. Do, tri minuta nikad. Samo on nije... Otvorio prozor, nego je roletno spustio, pa nije ne zna. Jevi ga. Nije išao danas do trgovine. Do trgovine? Nije, 10 metara imaš od trgovine do auta je bilo. Mokar sam bio, kod da sam bio u tuš kabinu. Isto. Koliko je bilo. Ozbiljno? Da. Ko još ide do trgovine, boga jebo, David? To si bio u trgovini? A ne znam, zato je sutra zatvoreno. A šta si kupao u trgovini? Što sutra? A da, nedelja. A šta si kupao u trgovini? Misliš da znam? Dala baba spisak, jel? Da, da. To i to i eto, reši prvo. Skupio hrenovke. Ne. Pa šta ćeš jesti, bolan? Pošto se skuvaju. Ije. Ne, ja se ne petim te. Znaš li, Davide, ko je došao u Srbiju? Ne znam, Oliver Drgojević. Oliver Radić. Druž. Stigu u selo. Pa to će da bude. Snima neki kombi je danas, kaže, stigao sam, kaže, vide iza mene Ducato, džamper, je rekao, ko cigani? Iii, kaže, čude. Da te neko neće. Srećan kao kjer u liftu. Moj druže. Pa je li došao za Beograd? Nije. Kad će? Sneći. Ako uopšte bude i došao? Bude smeo da dođe. I to je upitno, brate. Pita me njega, Olivere, se ti bojiš da se vidiš sa nama?
A, kaže, ne još, bojat će se u petak. Se kaže, a baba moli Boga da ne trkne kazanče. Da, a baba kaže, on kaže, povraća Kenja, kaže, kako je? A baba moli Boga da ne crkne kazanče. Da, baba viče, samo da izdrži kazanče, kaže, a mi pod sto pali, vrate. Kako si usejao ovaj suncokret? Ko je, man? Rupa iza mene. Jebem u državu i tebi i tvom. Nisam to ja, to je... Nisam to ja, to je GPS preskočio, brate. Zastareo sejač. Ima i toga. Ovo je već stara, ovaj... Tehnologija, imam novu, doće uskoro. Naručen je novi... Staru ću ja da nasledim. Da, naručen je novi sejač. 9 redi, tako da doći. Dok isporuče treba 60 dana, tako da čekat ćemo malo, ali ne veze. Posle dve sezone, ja se nadam, vinograd se uzima. Da, da, dve sezone. Malo ćemo i Davida zimu u šumu da odradimo. Biće i tu malo parica. Biće, biće polako. Jel, Davide, mi moramo neka drva zimus da isečemo da damo u most da nam se pravi. Da. Pa to moramo pre zime onda. Pa ne, u toku zime da krenu da se prave daske, debla i znaš te sitnice i onda. Pa ali da te treba prvo poseći pa da se onda osuši to. Ne, imaju oni to tamo, sve znaju. Pa koliko treba? Treba si jednu godinu da se osušati? Pa treba i ne znam koliko će vremenski da rade most, ali ima. Ja nisam testirao, ne znam da li mi dobijamo pare za to što smo dali, ne znam to. Nešto pare? Pa kad damo daske za most. Ne. Što? Radiš nam sebi most, ne radiš da, što? Da, sebi radiš most, druže, kada je more pare? Pa ne znam. I onda neću da im dajem daske. Pa ne, tvoj materijal, oni rade. A njihove ruke? Da, njihove ruke. Ije... Grad plaća ruke. Ije, otiš što bi rekao moj drug Oliver, ije... Koje? Koje more? Kade je to more? Kade je more to? Jebem ti ovaj špic. Oj, ovo ga zanosi. Poslije tebi... Koje more? Jel, isto Davide. Šta te muči? Mogla bi sjeć, polako. Da. Drmno, u krevet. Da. Kad je bilo 12 kad se ustalo? Ije... A nije, to je leće nešto drugi put. Prvi put u 8, onda drugi put u 12. Kad si išao u trgovinu? Pa među 8 i 12. Aha. Možda zamisliš ti Markoviću Davida u trgovini? Mogu. Sa spiskom. Pita onu tetu na kasi, hoćete da vam editujem XML da radite brže? Da vam se udupla proizvodnja. Da, odmah uvati i računa kapacitet korpe.
Djevo, dobro je. Što ne biš? Ide ovo sasvim solidno. Bonic. Samo ću nas pitan gore na 23-ke, hoće li ići vrhunski. Teško. Cijela njiva uzbrdo, druže, znaš kakva je. O, ništa to, samo pogledaj. S jednog kraja ne vidiš drugi, koliki je break. Ovaj John Deere će rikne prije nego što izađe na taj break. Koji John Deere? A Fendt. Ne. Fendt? 300 konja ima on, brate. Neće on da rikne. Ovaj ima 150, ovaj ima manje. 300 konja kad je on star već. Kad neka je star. Star si ti, David. Pa... To je pohvala ili? Pa to je ništa. To je pred benzijom. Da, njega si čipirao Markoviću ili? Ko ima 300 konja? 300 uvek imao, brate. Jo. Ništa nije dirano. Gornički. Ko, da, Fendt? Da, samo ne znam... To je taj motor. Ima je ispod 300, brate. Nema, 300 konja ima. Proveri, brate. 824. Jesi siguran? Da, da. Fendt, da, 300 ravno. Da, on ti je 204 sinačak. Možda su ga ovi iz LSFM-a drndali, znaš. A ne, Davide, to je zbog... Ovo ti je turbo čip. Znaš šta je problem tu? Turbo shift je čip. A ima i onaj Vario. Da, to je druga maska, drugi grill i to je auto... Vario menjač, znaš, automatski. Da, a ovo je da šaltaš. Ovo je šaltač. Turbo shift čip. Da. Imaš turbo shifta običnog, koji ti ima 230 konja, a imaš ovog čipovanog, koji ti ima 300. To je to. Šta će više? Koliko bi ti da ima? 6. Ne, najbolje tu sam u 10.50 i spremač 12,5 metara i... 18 metara. Pa kuda ga skotam, smotam, druž? Je, ali triple tires, jel? Ne, slušaj, taj, mogli bi to da uzmemo i onda za svaku njivu kupimo spremač i ostavimo na njivi, ne isplati, nemamo kud kako da ga vozimo. Da, ne isplati se, bude da ostane na njivi, da. Sejač kupimo onaj 24 metra vučen i samo seme doterujemo i njega ostavimo na njivi. Čekaj, mislim da bi bilo dosta velike njive da bi to ostavio na njivi. Pa ne bi bilo dosta velike, samo nam je dosta mali put za kući. A šta ćemo, Andro, na one dve dole tamo? Na 27-28, ćemo tu Sojčinu? Da nam je to? Gore? Da. Aha, pa mogli bi. Neka soja se poseje. Treba nam i kukuruza, možda kukuruza, nemam pojma. Ne znam cenovno šta nam se više isplati, ajde bacim pogled, sačekaj. A soja se više isplati, druže. Sad ću da vidim šta je po ceni već. Soja je uvek po ceni već. 3000 soja, ali manje i daje, jebi ga. Soja će nam biti 2260, a kukuruz 800, a sunflower 1000, šorgu malo, kanola 1300. Suncokrat imamo dovoljno i možda čak i previše. Jebi ga, nama se isplati kanola. Sunflower, soja najviše, soja se najviše isplati. Da, ali najmanje dobijaš. Dobro, ali soja nam se najviše isplati, bolje soju da radimo. Onda soju, a? Pa soju. Marković, ja još malo završim. Ideš na osmicu i nju spremaš. Osmicu, gdje sad osmica? Nju spremati? Da, da. To je zasijeno. Pa ne znam, ali nije nam to... Da god je spreman svojim, jel? Da, potaniraj, pa ću ja da usijem kuruze tu. E da, ono, šorgum treba za šta, znaš? Šorgum. Ako nam treba šorgum, nek ostane, ako nam ne treba... Pa možemo jedino da iskoristimo to što je na toj njivi. Šorgum, možda dosta prašno da bi je.
Da. Hoćete da ga ostavimo onda? Pa, jesu. Moramo još ovo. Niša se gore dole i samo što ne pukne. Onda ćemo, okej. Malo, moramo još kuruza sejati. Proveri ove dve gore, šta je sa njima, 27, 28. Mislim da tu nema ništa, ali nemam pojma. 27, 28. A na ovoj ima nešto zeleno? Soja, beans imaš 27-ica. Koja je 27-ica? Dobra, 28-ica? Čisto. Čisto, iskultivirano. Ostaje za setvu ona, okej. Okay. Ima ja set. Šta gore, samo soju, sam da im koja faza je gore soja? Ne, soja nek ostane, dosejat ću ja kuruze još samo na 20. Ovo i to je to. 27, samo da se poprska i to je to. To ti kaže. Iskultivirano. Ništa onda da teram farm. Jel? Pa... Da, šta sam nam je na 20-ti? A šta ćemo? 20-ica ti je pšenica. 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 Ječe ti je 20 ovaj pored. 14-15 u prvoj fazi, ne znam šta ćemo s njima. Ide džubre. Sad ću ja to da spičem onda i tamo. I ovu moju isto baciš u prednu fazu. Trepće mi svetlo, možda se mi nestane struje. Da znaš. Kome će nestane struje? Pa meni. Možda. Trepnulo mi je svetlo. I ja bih volao da mi ne nestane, ali... Ma... To si tebi priučinilo. Brate, nije trepće mi. Što će biti svetlo, majke ti? Ja si isto biti. Pa imam lampu, gore mi lampa, koja trepće. Bude li nestalo stroje, jebat ću je majku. Samo u Srbiji, brate, ima i nigde na svijetu. Evo, narode, još malo imamo, jedno, rekao bih, jedno krug i po dva. I završavamo za ovu epizodu. U narodnoj nastavljamo setvu kukuruza. Imamo još jednu tablu da posejemo. Pa ćemo da vidimo dalje kud ćemo i šta ćemo i kako ćemo. Jebi ga, to je sad znak pitanja, jel? Jebi ga, sad će malo više bude poljoprivrede, narode. Da. Ovi poslova oko farme će biti možda malo manje. I tako je, šta da radimo. Nije do nas. Dobro, taka je poljoprivreda, šta ćeš joj? Ove zime će malo biti zanimljivije, pošto će biti nekih posledića zimskih, malo šume će biti, malo će biti čišćenje snijega. Tako, bit će malo. I brate, daleko je zima, ej. Pa dobro, prošle sezone ništa nismo radili. Na zimu nismo imali ništa, bili smo švorcovi klotine. To je istina, ali dobro, sad ćemo to... Ove zime već može da se nešto konkretnije odradi, čisto ono... Eto ja, parkirano. To je to, David, evo ja bacam džubre. Pa, da, David... Da vidim mapu, Andro. To odskrolo i to skroz. O redu. Nek ide David onu soju, ima soju tu, da poprska. I ima kanolu, a moramo ja dati traktor, jebote, ne može gdje. Pa nema Fendža uski. Pa ne znam da li taj Fend ima uski, ja mislim da nema. Pa ima on. Moj John Deere nema. Ima neke uže, da znaš.
Jer meni je izniklo, jeste, kurac, ne mogu. Mislim, ja tamo imam tragove, mogu ići s debelim gumom, ali... Pa mogu, David, ima tragovi, šta? Pa na ovim sljedećim da treba da bacam džubre. Ne. Doći ćete po ovaj traktor. Ja ću da uzem fenđu, okej? Okay? Jer ja mogu da sejem i sa ovim gumama solo, tako da... Pa dobro, kako god. Gledaj, ti dotiram onda fenda. Dotere fenđu bez tega. Ajde, možda ću parikiram. Taman sad završavam ovo i ja ću preuzmem. To ti idi samo sklopi one gume, vrati solo, za jednu unazad i... Čeraj jebi ga, taman dok ti dođeš ja ću završiti. Ideja... Evo vidite narode, još malo ten imamo jedan krug. I to čak i ne ceo krug. U narednoj epizodi evo, sa Fenđom nastavljamo setvu, pošto traktori trebaju da idu dalje. Ima još posla, tako da... Tako nam je kako nam je, što je okej. Okay. Očekivano, potpuno, mislim, to je potpuno u redu. S traktorima smo mi završili, tako da... Da. Kupovine novih nema, nažalost, samo se snalazimo s onim što imamo. Al dobro, nismo ni u jednom trenutku odmašali s jednim traktorom. Ne, kakav mašali si ludo. Ne, sve imamo izbor traktora, bolji nego išta. Ova posla treba se prska, kad još malo iznikne. To... Ona je gotova. Ja idem do kuće, pošto sam tu blizu. Da se dopunim sa semenkom. Sa džubarom. Ja što bore? Vidi ovaj, jebate. Da, mene Marković, ja stigao kod tebe. Tu stani kod vreće. Hoću da stanem. John Deere. Eto narode, završili smo ovu tablu setvu kukuruza. Idem sad da preuzmem fenđu od Davida i krećemo u narednoj epizodi, u novu epizodu setve kukuruza. Moramo završiti još jednu tablu. Ja mislim da je to ujedno i posljednja tabla koju ćemo mi da sejemo. Mislim da je onda gotovo sa setvom. Jer ove druge što smo kupili su mahom posejane, što je odlično. Tako da... Znate šta sledi u narednoj epizodi. Evo ga. Jel ti treba sjeme, hoćeš prvo pa onda... Ajde, prikačit ću vam prvo fenđu pa onda. Ajde. To... Imaš posljednje njegov tamo, a ne, ti imaš prskalicu, tako da... I ovaj je isto na brzine, Davide, da znaš, tako da, šaltaj. Nemamo mi uopšte liquid filtrizera kući, mislim da imamo, ne znam. Imamo šta je ono... Šta smo ono, imamo ono... Šta, kakva ti je ovo brzina, Davide, šta je ovo? Imamo, da, tamo na rampi, bravo, Davide. Pa spore možda je uključio, možda ili brze. Pa nisam ja ništa uključio, ja samo seo i to je to. Ima, zato što Marković ima oni spore i brze. Da, oni imaju spore i brze. Čekaj, jesi ti rekao na 14 ili na koji da bacam džubre? Ti bacaš džubre na... ideš 14-15. To je ovak. A David prska 18 i 27. Da samo otvori ispred. Se radic? Čekaj. Ja mislim da je ta puna, nije, dopuni. Mislim da je, da probaš pozadi. Ne dopuniš, ne znam. Elem narode, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u narednoj, nastavljamo setvu kukuruza. Pozdrav svima!